Mi smo danas došli na kontrolu. U petak je operirana i sterilizirana. Danas smo došli vidjeti da je sve u redu. Tata je došao doma. Rekao je da je vidio gospođu da udara psa, ne? Znači, putem kako je išao na posao. Vidio da udara, rekao je šta udarate, zašto udarate, budete ga ubili. Ona je izjavila, neću ja tuđeg psa hraniti.